smo tražili pre svega da radimo. Da radimo i pošteno da budemo plaćeni. Dve godine, bez doprinosi. Koja je ta gospođa, uopšte nije bitno da li je Mojica ili bilo koja. Koja je ta država, ja bih htjela da znam, koja može nekome, bilo kome, tajkun li je, koji li je, uopšte me ne zanima. Koja je ta država koja sme da dozvoli dve godine, bez ikakve kontrole, da neko radi, šta zakon kaže, mjesec dana, ako se ne uplate doprinosi, šta zakon kaže, treba da se pokrene krivični postupak protiv onoga ko ne uplaćuje. A mi dve godine radimo, bez ikakvih doprinosa, pa ljudi, smešno, mislim, ovo deluje malo ludo. Ako nema, ako kojim slučajem država do sad nije bila informisana, možda smo krivi mi, ne možda, nego jesmo krivi. Čutali smo, bili smo, ako neko je bio tolerantan, tolerantni su bili radnici 1. maja i svi su izuzetno iznenađeni od našu toleranciju, da spasimo firmu. Svi smo zbog toga, svi koji smo ostali ovde, ostali smo da spasimo ovu firmu, a ne da je zatvorimo. I ne želim više od nikoga da čujem da smo mi gubitnici. Gubitnici su oni što su dozvolili da nas privatizuju na tako kriminalan način. Kriminalan način. Pa može, evo sada Vlado, samo da ti kažem nešto. Ovo su sve poznata scenarija. Dajte da se iscrpljujemo, 30 godine štrajkujem na moju nesreću. Dajte da se iscrpljujemo, iscrpljujemo da se osipamo. Neće moći. Tražite i zakažite da ćemo mi da idemo ispred opštinu. A ispred opštine, ako iz opštinu, iz okrug ima neko pametan, svile malo savesti. Neka stane uz nas. Ako ne, neka napušti opštinu i okrug i svi zajedno. Jer ovo ovako ne može. Neka zauzme. Nama uopšte ne treba. Samo pod znacima navode podrška. Nama treba konkretna podrška. I Aleksandra Cijović, kažeš da nam je uvek na raspolaganju. Gde je 16. juna smo mi bili u vladu? Jesmo bili 16. juna? Jer je gospodin ministar koji je sad ministar financije bio ministar privrede. Tamo si bio, bila sam ja. Doživila sam 1000 pljuvanja i 1000 pogrdne reči zašto sam bila ja. Evo zato da vam sad kažem šta su rekli, a svi znate šta su rekli. Od juna meseca do septembra meseca, koliko ima, niko nije ni jedan trenutak nas kontaktirao, radnici, pod nas mislim radnici i menadžment 1. maja. Pustili se da prođe jul, avgust, septembar, pa 3 meseca za jednu normalnu firmu. To je propast, pa nego kako, 3 dana su mnogo. E sad su 5 dana u pitanju. Nikakav problem ne bi bilo da garantujem da ni jedan radnik odavde nije protiv toga da se radi. Nijedan. Da ne ode pogreša poruka odavde da radnici 1. maja neće da rade. Pre svega da se kaže da radnici 1. maja hoće da rade. Kad budu plaćeni i kad budu dobili čvrsta uverenja. Ne više na reč Vlado. Ne reč više ne verujem. Čvrsta uverenja da ono što nam nude, što u Vladu, da će to biti urađeno. Mi ćemo 5 dana da istrajemo. Kupci, dajte, nemoj da se bijemo sve trnjače. Koji kupci? 400-500 čoveka radimo. Ja sam svesna i svi smo mi svesni da 5 dana za ovakav gigant su mnogo, kad bi taj gigant bil pokriven s posao svi, 1300 da rade. A ako treba, više da se ne varaju da može neko da nas prozove i da kaže da su radnici 1. maja zatvorili 1. maj. Nemoj da se nekome desi, to ću da kažem i ministru, jer mi smo od juna meseca, kad je narod ovde hteo da stoji, ja sam izašla kao zadnji bednik da objašnjavam šta je nama ministar rekao, jer sam verovala, iskreno verovala da taj čovek stvarno hoće da preduzme neke mere. Vlado, više ne verujem nikome. Neka oni preduzmu jedan pozitivan korak, da mi stvarno vidimo da to ima neki pomak, mi ćemo da radimo. A još nešto samo da vam kažem. Ova firma neće da se zatvori, jer neće da može. Nisu je oni pravili da bi je zatvarali. I ta vlada. Znam ja čiji smo mi, svi mi znamo. Da nismo ni Mojcini, nismo ni srpski. Mi smo sad slovenački. A ako ih interesujemo, ako ih interesujemo, pravne službe u vladu, Vlado ima toliko mnogo pravnici da može
da nas ovako prodaju. E, kad su mogli da nas prodaju, sad ima da nas pašavaju. Zakaži da ćemo da idemo ispred opštinu, a Boga mu, od svu sirotinju, mi ćemo vladu i do Beograda, da stignemo ispred slovenačke ambasade.